Poštovani gledalci, dobroveče. Juče je u Pančevu održana još jedna sednica Skupštine grada Pančeva. Pa tim povodom moj večerašnji gost jeste između oslog i šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, predsednik gradskog odbora i narodni poslanik Željko Sušlić, sa kojim ćemo razgovarati i u večerašnjem zasedanju lokalnog parlamenta, naravno i ostalim temama koje su vezane i za državu, za rad republičkog parlamenta, rad vlade i naravno pokrajine, tako da dobroveče, hvala što ste odazvali još jednom našem pozivu. Dobroveče i hvala na pozivu. Eto, pa da krenemo od jučerašnje sednice, da kažemo da su bile onako neke tri ključne oblasti koje su, odnosno da kažemo dve, da kažemo, ali posle na kraju su i neka odbornička pitanja otvorila neke dodatne teme, o tome ćemo takođe pričati tokom emisije, ali jeste ono što je u suštini najbitnije bilo, jeste i rebalans i novi direktori, odnosno novi kadrovi u javnim i javnokomunalnim preduzećima, pa evo, čisto da krenemo od rebalansa. Šta je on u suštini, da kažemo, doneo i zbog čega je morao da bude usvojen u ovoj sednici? Pa evo ako, što se tiče rebalansa budžeta grada Pančeva, normalno bio je najviše usredsređenje rebalans upravo zbog autotransporta Pančeva. Svedoci smo da autotransport Pančeva se nalazi u jako teškoj situaciji. On loše posluje, mogu slobodno da kažem, zadnji deceniju i po skoro dve decenije. Zastarelost voznog parka, velika potrošnja goriva upravo zbog te zastarelosti autoparka. To su bukvalno autobusi koji su po 25 i 30 godina stari. Zatim linije koje ne mogu finansijski da opravdaju i nemaju finansijsku opravdanost. Šta to znači? Pa to znači da većina korisnika prevoza autotransporta Pančevo su učenici i studenti. Opšte poznato da grad Pančevo kao i odgovorna vlast normalno subvencioniše te karte. Zatim divlji prevoz. Divlji prevoznici isto također su pravili jako veliki problem i veliki gubitak autotransporta Pančeva. Jednostavno, ali ne možemo da dozvolimo da autotransport Pančeva se zatvori, da se ugasi, da nestane. Ne možemo da ostavimo svaka ozbiljna lokalna samouprava koja ima autobazu, svoje autotransportno preduzeće, pa normalno da to mora da održava. Sad, da li je ono isplativo ili nije isplativo? Pa mi moramo normalno u ovim teškim vremenima da nas pomognemo snage, a upravo rebalansom budžeta sa onih pozicija koje, evo, u završnom kvartalu smo već godine, sa onih pozicija koje jednostavno mogu da izdrže do kraja ovog završnog kvartala, da jednostavno ti pozicije se skinu finansijska sredstva da se pomogne preduzeću. Autotransportu Pančevo rade naši Pančevici i ne možemo da dozvolimo da autotransport Pančevo stane. Bavili smo se i mi kao regionalna televizija tom temom, kad već pričate o autotransportu, generalno sad kad pričamo, nigde u nijednom gradu, ni u Srbiji, ni u svetu, odnosno autotransport kao gradski javni prevoz nije, da kažemo, profitabilan, već se u svakom gradu, u državi, u Evropskoj uniji, on subvencioniše i to nije nikakva, da kažemo, neka tajna. Nigde, ni u jednom gradu on ne funkcioniše, da kažemo, donosi profit. On upravo služi za ovo što ste vi sada rekli, da se subvencionišu određene kategorije stanovništva koje jednostavno možda u tom nekom momentu ili nemaju novca ili su to đaci, ali ja nisam čuo da vas je ikad pitao, to može da vam se zameri, recimo, bilo u nekom prethodnom periodu kupovine nekih autobusa, odnosno donacija koje su koštale. Jeste. Pa evo, imali smo u prethodnom periodu, to je bilo tačno 2008. godine, da 12 autobusa je kupljeno iz donacija i plaćeno je skoro 10 miliona. To je malo nelogično, kupljeno iz donacije. Znači, dobijate donaciju i platite skoro, mislim da je 12 miliona čak bilo. 12 miliona dinara. Znate, iz donacije, ja još nisam čuo da se nekome donira i da on plati donaciju. To je zaista poražavajuće. Ali, evo, imali smo i kritike baš na jučerašnjoj sednici Skupštine grada Pančeva, upravo kada je kupovina vozila. Zašto su to polovna vozila na TNG? Pa kao prvo, ekološki, mi živimo u gradu zaista koji je na mapi Republike Srbije obeležen kao ekološki dosta pogođen grad. Znači, TNG znamo svi da je bolje nego D2. Znači, ako pogledamo, kada rekao sam s početka da su to vozila koja su stara po 25 i 30 godina. Nov autobus na TNG je negde oko 350.000 evra. 35 do 40.000 evra je polovan, koji je remontovan i ima garanciju, mislim, 8 godina. 8 godina znači ima garanciju. Pa sad šta je bolje? Mi 350.000 evra po autobusu nemamo. Ali bolje da uzemo 10 autobusa za 350.000 evra sa garancijom od 8 godina, nego da možemo da kupimo najjeftiniji, to je neka kineska proizvodnja koja je 350.000 evra. Ali opet,
podmlađujemo vozni park, pa nije ne znam koliko podmlađen, ali kažem, u odnosu na 25 i 30 godina stara vozila koja uvek imaju problema najviše u zimskom periodu, kada iz naseljenih mesta ima pokoliko se puta dešavalo da su se kvarila ili tako. Prema tome, na jedan način opet moramo da podmladimo taj upravo vozni park i zarad bezbednosti, zarad ekologije, zarad isplativosti i funkcionisanja i poslovanja preduzeća. Ono što je takođe veoma bitno i što ja mislim da bi možda trebalo naglasiti, s obzirom da je rebalans usvojen na večerašnjoj sednici, bilo je nekih nedoumica, ne mislim na političke stranke, više mislim ovako i kada je u pitanju javnost, mi kao televizija imamo dosta kontakata sa građanima, znate vi sami. Ono što je veoma bitno, ja mislim da vi to ponovite, da se nastavlja sa poslom izgradnje severne industrijske zone, da se radi ulica 7. jula, da su to neki ključni poslovi, da kažemo, vitalni koji će se sprovesti. Naravno, sve one, da kažemo, nebitne, ali sporadične investicije po selima koje smo imali u nekih zadnjih 2-3 nedelje, koje će se nastaviti u periodu. Mislim da je to možda važno da građani znaju da to ta priča ostaje i da to nema dilema. Znate kako, ja poštujem opoziciju, normalno, poštujem opoziciju, jednostavno oni su predstavnici takođe građana, isto kao i pozicija, za njih su građani glasali. Međutim, ja to stalno ponavljam i želja mi je da opozicija bude konstruktivna, razumete, da bude konstruktivna, ne da bude destruktivna. Vidjeli smo da je malo i slabija informisanost predstavnika opozicijskih stranaka. Kao prvo, ono što je zadatak i ono što je započela Srpska napredna stranka kada su naseljena mesta u pitanju, a čuli smo nekoliko odbornika, predstavnika opozicijskih stranaka, da su izlazili sa nekim pričama da, primjer, tipa Banatski Brestovac, da investicije, šta jedan kanalizaciona mreža. Kao prvo, ono što je zadatak Srpske napredne stranke kada su naseljena mesta u pitanju, to je vodovodna mreža. Naši sugrađani u naseljenim mestima zaslužuju da imaju zdravu pijeću vodu. Ti bunari koji se nalaze u sastavu javno-komunalnih preduzeća koji održavaju u seoskim naseljima, zaista su zastareli, tehnologija je stara i jednostavno ta voda, malo pa imamo problem. Svesni smo toga. Tako da je vodovodna mreža, gradska vodovodna mreža ka naseljenim mestima prioritet i to je ono zašto se zalaže Srpska napredna stranka. Na taj način dovodite 21. vek u naseljena mesta. Normalno sa vodovodnom mrežom, normalno radit će se i kanalizaciona mreža. Pa nikad niko nije radio prvo kanalizacionu mrežu, pa vodovodnu mrežu. Normalno ide prvo vodovodna mreža. I to je isto problem i u Dolovu, bio problem, kažem, bio je problem. To je problem i na Starom Tamišu, to je problem i ka Omoljici, i ka Banatskom Brestovcu, ka Jabuci, ka Glogonju. Ka Jabuci i ka Glogonju moram da pomenem da je već ona u fazi završetka rešenja za instalaciju vodovodne mreže grada Pančeva, odnosno gradske vodovodne mreže. Takođe, u naseljenim mestima se zaista puno radi. Zaista se puno radi. Možda oni to ne primećuju, ali pogledajte da postoje naseljena mesta koja gotovo dve decenije se ništa nije radilo. Čuli smo juče da je i most na Poljavici u Banatskom Brestovcu. To je samo neinformisanost odbornika, razumete? Opozicionih odbornika koji izlaze jednostavno i pričaju, a ne znaju uopšte u kojoj fazi je došlo do realizacije projekta, odnosno pisanje projekta i sa nadzorom, znači nadzorom Građevinskog fakulteta. Projekat je izrađen i može se rešiti normalno sa novim budžetom za 2017. godinu može se rešiti. Što se tiče atarskih puteva, planirano je da će se uraditi nekoliko atarskih puteva, to je deonica nekih 2 km i 600 metara, baš na teritoriji Banatskog Brestovca. Ali ja nisam čuo one kardinalne probleme koje imaju stanovnici. Niko nije spomenuo, primjer, i odbornik iz Brestovca nije spomenuo da Prvomajska ulica nikada nije imala trotoar. Da nikada nije imala trotoar, da je ona dužina nekih 250 metara, da deca, to je Prvomajska ulica, da bi građani to bolje znali, to je onaj deo raskrsnice koji vodi ka Pločici i ka Kovinu. Da tu učenici, stariji ljudi, građani, stanovnici tog dela ulice Prvomajske idu u zimskom periodu po onoj bljuzgavici, idu asfaltom, idu putem i da nemaju trotoar. I to nikad niko nije spomenuo i nije vodio računa. Evo je ono što moram da napomenem, da će se i upravo taj trotoar od dužine od 250 metara uraditi do kraja godine. Što se tiče Banatskog Novog Sela, pa niko nije spomenuo da Banatsko Novo Selo nema kapelu. A znate šta je bilo? Potrebno je bilo samo da se ljudi u savetu mesne zajednice dogovore i da jednostavno greška koja je načinjena
poljoprivredno zemljište, odnosno ministarstvo poljoprivrede su pisalo na parceli gde se nalazi seosko groblje. I normalno niste mogli dobiti ni građevinsku dozvolu, trebalo vam je saglas. Ali to je samo bilo do ljudi u Savetu mesne zajednice. Srpska napredna stranka je preuzela odgovornost, normalno sa ljudima koji su predstavnici, kao prvo domaćini su, razmišljaju o svom naseljenom mestu i te probleme se rešio za nedelju dana. A znate koliko dugo se razmišljava? Rekao sam, kapela, pazite, Banatsko Novo Selo nije imalo kapelu. To je zaista, a to je multinacionalna sredina gde žive i Rumuni, i Srbi, i druge nacije žive. I zaista da dozvolimo u 21. veku da u naseljenim mestima neke, kažem, sitnice, znači to nisu neki veliki projekti, ali da se na taj mali deo pomogne našim sugrađanima, to je samo dobra volja oni koji su preuzeli odgovornost. Tako da, kažem, opozicija mora da bude konstruktivna, ne destruktivna, jer jednostavno sve ono što radi Srpska napredna stranka, ono što i naš predstavnik, a to je gradonačelnik grada Pančeva, Saša Paolo, kada je severna industrijska zona u pitanju, upravo je rešavanje onog privrednog napretka grada Pančeva, kažem, rešavanje problema zarad korak napred, upravo kada je privreda u pitanju i, kažem, severna industrijska zona će se završiti. Ona je u stvari u principu već u fazi završetka. Ostali su još određeni projekti koji moraju da se izvedu upravo kada je prečistač onaj u pitanju, potrebički kolektor u pitanju, ali kažem, severna industrijska zona će biti ponos grada Pančeva, jer to nam je jedino što nam je ostalo na teritoriji grada Pančeva kao potencijalno da možemo da pružimo domaćem stranom investitoru, da nešto investira, da otvori nova radna mesta i normalno stvaranje novih radnih mesta, pa grad Pančevo kreće napred. Gradonačelnik zaista puno radi upravo na tome, zajedno sa svojim timom, zaista puno radi upravo da se ta severna industrijska zona nije. U Pančevu su se samo zatvarale fabrike i ljudi su ostali bez posla. Niko ništa nije nikada otvorio. A ono što radi Srpska napredna stranka svakodnevno, normalno sa našim predstavnikom, gradonačelnikom grada Pančeva, koji je ispred Srpske napredne stranke preuzeo odgovornost za grad Pančevo, on je gradonačelnik svih građana, radimo upravo na tome da zaista privredno pokrenemo grad, ovaj posrnuli, kažem, privredno i ekonomski posrnuli grad, da ga pokrenemo, da napravimo bar jedan korak napred, pa i sutra i kada ne budemo u vlasti, ali sa ponosom ćemo moći da kažemo da, pa mi smo uradili severnu industrijsku zonu. Sjetimo se samo da je pre 4 godine i kakve su mobilizacije rađene upravo sa severnom industrijskom zonom, sa tom parcelom od 74 hektara, šta se radilo sa njom, kako je izdata, na koliko godina i po koje ceni. Uspeli smo da je vratimo gradu, uspeli smo da infrastrukturno opremimo upravo zarad, kažem, otvaranja fabrika, otvaranja novih radnih mesta i prekli ste, spomenuli ste ulicu 7. jula, da, sa ponosom mogu da kažem da pogotovo Vojlovica, kada je u pitanju od gradskih mesnih zajednica, i Vojlovica, i Karaula, Gornji grad, mesna zajednica Gornji grad, pa čak i mesna zajednica Mladost, Gudeljarski nasip, ove godine će biti određenih investicija upravo ka tim delovima grada, jer jednostavno naši ljudi zaslužuju, kažem, kao što i u naseljenim mestima sam rekao, 21. vek, pa normalno i u gradskim mesnim zajednicama. Ono takođe što je bilo zanimljivo juče na sednici jeste izbor direktora. Neki su praktično prešli iz VD statusa u pun mandat, neki su novi izabrani na nova, da kažem, radna mesta, odnosno rukovodeća mesta u pojedinim javnim komunalnim preduzećima. Zbog čega te česte izmene? Pa vidite, mi imamo problem, znate, da, i to je bila kritika u opozicijnih stranaka upravo zašto su česte izmene. Vidite, nijedan direktor nije smenjen. Mislim, to je dezinformacija koja je, ne znam, neko od odbornika, predstavnika opozicijnih stranaka je to izjavio za govornicom, da je česte smene, nisu smene. Pa ko je smenjen na Skupštini grada? I kada je smenjen direktor na Skupštini grada? Pa ja ne pametim, gotovo da sigurno 3-4 godine. Sigurno ima. Ali, znate kako? Ako se neko umori, ako neko ne može da se nosi sa problemima, svesni smo svi da javno komunalno preduzeće ima zaista puno problema, da je velika odgovornost, i ako jednostavno on nema kapacitet ili zamori se, pa slobodno onda kaže ja ne želim više da, ili nemam snage više da se hvatam u koštac s ovim problemima, pa normalno da podnese čovjek ostavku. Mislim, šta je to sporno? To je iz nekih svojih ličnih razloga i to je legitimno, to je nešto što je opravdano, što se dešava,
Ali kažem, javno komunalno preduzeće zaista imaju puno problema. Česte rekonstrukcije se vlade rade upravo da želimo nešto bolje, ali tako? Pa to nam je valjda cilj. Pa nije nam cilj da sada ako neko izabran za direktora, sad treba 4 godine u mandatu da provede na tom mestu. Iako nije, iako možda nije sposoban. Pa imali smo te slučaje u prošlosti. Nažalost, imali smo te slučaje. Imali smo te slučaje u autotransportu Pančevo, pa malo čas smo pričali o rebalansu. Imali smo te slučaje upravo kada je autotransport Pančevo u pitanju. Pa imali smo direktora koji je preko 100 i nešto ljudi otpustio. I ljudi su normalno tražili svoja prava, ostvarenje svojih prava preko suda. Dobili su presude. I sad stižu. I sad stižu te sve presude za naplatu. I to je, verujte, preko 10 miliona. Preko 10 miliona dinara treba da se isplati štete. Pa da li je taj direktor odgovarao? Pa nije. Nije odgovarao. Ali grad će platiti 10 miliona. Pa nama, znate kako? I upravo iz tog razloga, kao Srpska napredna stranka, normalno da vrši kontrolu. I tražimo uvek, uvek tražimo bolje. I mi moramo, mi kao društvo, ako ne budemo težili ka boljem, znači ako ne budemo težili ka boljem, pa mi nemamo nikakav prosperitet u budućnosti onda. I moramo, znači svakodnevno upravo moramo da radimo ka tome da jednostavno i od boljeg ima bolje i da to bolje težimo i da to upravo usmeravamo i usređujemo upravo kada su javno komunalna preduzeća u pitanju koja su od jako velikog značaja za grad Pančevo i funkcionisanje grada i normalno u interesu moraju da rade naši građani. Kažem, neko su mori, ponesu ostavku, pa dobro, doći drugi. Oni koji su opravdali svoj rad, oni su imenovani. Imali su podrške odbornika u Skupštini grada Pančeva. I oni su izvede sa mesta vršioca dužnosti i prešli u redovno stanje. I oni su se dokazali, kao što je javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Pančevo, Mladost, zatim autotransport. Znači, direktori koji su opravdali dobili su podršku odbornika. Dobili su podršku vladajuće većine u Skupštini grada Pančeva. Jer su svojim radom, kažemo, opravdali. Svi imaju šansu i vršioci dužnosti imaju vremenski period da, znači, da dokažu se sa svojim planom, programom, funkcionisanjem, način rada. Pa ko ne bude ispunio one normative, a to je normalno da se ta poboljša i rad i preduzeća, ono što je vrlo bitno, to je ušteda. To je vrlo, vrlo bitno. Ne želimo bahate direktore. Svako ko je bahat neće biti direktor. Želimo čestite i poštene ljudi na odgovornim mestima. Zašto? Zato što dosta nam je više direktora koji su provodili vreme u kafanama, najmanje u kancelariji, a ne u kancelariji nego na terenu. Direktor je mesto javnog komunalnog preduzeća da obilazi teren. Kao što sam ja viđao direktora vodovod, javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije po terenu, sa radnicima obilazi radove. E to je direktor, e to je rukovodilac, to je menadžer firme. To je menadžer firme. A onaj koji sedi u kafani od 10-11 sati sedi do uveče, takvi nam ne trebaju, a nažalost takve smo imali u prošlosti. I videli smo dokle su doveli javnog komunalnog preduzeća. Prema tome, Srpska napredna stranka nema taj problem. Znači, nema taj problem. Pa, dobro, opozicijne stranke, znate kako. One će uvijek nešto kritikovati. Ali jednostavno, kada su javno komunalno preduzeće u pitanju, mislim da dobro funkcionišu na teritoriji grada Pančeva i normalno, mi ćemo normalno raditi redovne kontrole. Ako smatramo da neko je zaista zaslužio, normalno izvede statusa, preći će normalno u redovnom statusu, imaće podršku odbornika Skupštine grada Pančeva. One ko ne radi, pa normalno, nemamo mi taj problem da mu kažemo, ako si se umorio, znaš i sam. Ono što jeste i politika i vlade i premijera Vučića, koja će se sprovoditi na nivou, da kažem, ministarstva zaduženo za to, a to je lokalna samouprava i to što sigurno očekuje i Pančevo u jednom momentu jeste, ajde, spojit ću sad dva pitanja u jedno, pošto su povezana, jeste sigurno racionalizacija koja nas očekuje u javnom sektoru i sledeće godine. Ona je već sprovedena, vi ste već sprovodili u prethodnom periodu. Šta se tu očekuje kada je to u pitanju? I evo, nedavno imali smo, vi ste učestvovali u raspravi kada je u pitanju zakon o finansiranju lokalnih samouprava. Gde je tu Pančevo? Pa vidite, kada je racionalizacija zaposlenih u javnom sektoru u pitanju, to smo već 1000 puta i rekli da je javni sektor preopterećen. Znači, to je svima jasno. Javni sektor je preopterećen i jednostavno racionalizacija... Radio neku racionalizaciju pre Srpske napredne stranke? Ne, niko nije imao hrabrosti da radi. Znali su svi da je racionalizacija potrebna, ali niko nije imao hrabrosti da uradi racionalizaciju zarad nekog socijalnog mira. Pa, vidite, zarad socijalnog mira su podizali kredite sa abnormalnim kamatama. Izduživali su
i lokalne samouprave i državu upravo zarad nekih boljih izbornih rezultata, ali kada je Srpska napredna stranka u pitanju, mi nemamo taj problem. Znate kako? Odlika volje je odlika hrabrih, znate? A odlika želje je, znate, ta pusta želja. To su oni slabiji. Tako da, jednostavno, ako preuzimate odgovornost za državu, za državu koja je zaista ekonomski prirodno zaista našla se na ivici ambisa. Znači, mi nismo više mogli da se zadužimo. Pa normalno da morate te neke mere, kao mere štednje, racionalizacije, javnog sektora. Moramo da težimo ka razvoju privatnog sektora, malih i srednjih preduzeća upravo, jer oni održavaju državu. Oni pune budžet države. I od poreza na prihod, i na zarade, i plaćaju poreze. Znači, a javni sektor samo trpi. Oni su na finansijskom bajpasu države, gde jednostavno sredstva iz budžeta se troše na zarade, plate. Imali smo slučajeve da u jednoj kancelariji po petoro, šestoro ljudi sedi. Pa tu imamo i slučajeve u javno-komunalnim preduzećima. Imamo taj problem u javno-komunalnim preduzećima. Da li mora centralizacija? Da, mora. Kada pogledate, ja nemam ništa protiv ako u javno-komunalnom preduzeću ima dosta čistača. Razumete? Ako ima dosta čistača, onda... Izvršioca, što bi... Izvršioca, da, upravo to. Izvršioca, ja nemam taj problem, da kažem. I ja to pozdravljam. Ali ako u administraciji ima mnogo zaposlenih, onda vi morate da uradite racionalizaciju. Pa nije Srpska napredna stranka kriva što su preduzeća prepuna, znači administracije, jer ta administracija se od uvođenja višestranačija u Republici Srbiji stalno širila i jednostavno dođete do momenta da više ne možete, nemate snage više. Nemate snage, a snaga su financije, nemate i onda ste primorani da to primenite. Ali to je dobro. Zašto je dobro? Pa to je dobro upravo ako se radi severna industrijska zona. Znači, nije samo racionalizacija jednog sektora pa ljudi ostaju na ulici, ostaju bez posla. Nego moraju da se usmere kao privatnom sektoru i to je vrlo bitno. I jednostavno, ako budemo svi razmišljali u tom pravcu, a to je razvoj privatnog sektora, Srbija ima perspektivu. Znate kako, moram jedan podatak da vam iznesem. U Nemačkoj je najmanja zarada zaposlenih u javnom sektoru, na primjer u lokalnoj samoupravi, su najmanje plate. Znači, u javnom sektoru su najmanje plate, za razliku od privatnog sektora. I mi, ako budemo težili ka tome, to mi je slučaj sa Švajcarskom, sa svim razvijenim zemljama, ako budemo težili ka tome da razvijamo privatni sektor, onda imamo šansu da budemo zaista finansijski stabilni, da budemo najjači u regionu, mada smo već na putu. Zakon o finansiranju lokalnih samouprava. Što se tiče Zakona o finansiranju lokalnih samouprava, znate kako, kada je parlamentarna rasprava bila upravo u Narodnoj skupštini Republike Srbije, rasprava odnosno u plenumu, čuli smo razne izjave raznih predstavnika, poslanika opozicijnih stranaka, nažalost, koji su na nesreću državi naroda imali prilike da se dokažu, bili su predsjednici opštine, pa tako smo videli iz Smederevske Palanke da je gospodin Kena, koji je otvorio preduzeće preko fudbalskog kluba i tako isplaćivao vodovodu, zaposlenim vodovodu plate i to u kešu, čovjek koji je platio 300 i nešto flaša piva preko računa lokalne samouprave, 136 kafa, znate, onda vam on priča da se smanjuje budžet. Pa ne smanjuje se budžet zbog onog što je dobro radio. Kao što smo čuli da je opština Svrljig da je pozitivno da 7% ispod crte ima broj zaposlenih. Znači 7%. Znači ne preko, nego ispod. I dobro funkcioniš. I dobro posluje. I nema zaduženja. Kredite koje su imali, to su normalno eliminisali. Uradili su čak u Svrljigu i sportsku halu i bazen. Razumijete, jedna mala opština. A kažem, evo, poredimo sad Smederevsku Palanku. Pa nisu imali vodu, nisu imali struju. A sve zato što su imali bahatog predsjednika opštine. I upravo ovo što se tiče smanjenja, to nisu neka velika financijska sredstva. Znači, to nisu uopšte velika financijska sredstva, kao što sam primjer za grad Pančevo je bilo priča da će biti milijarda. Kako milijarda? Kako milijarda manja budžeta? Znači, to apsolutno, to su neistine, ali jednostavno mora da se uradi. To zaista mora da se uradi. Mora da se uradi. Zašto? Jer jednostavno, pa svako od nas može da bude pametan, dajte mi džak para. Ja sam najpametniji, jel tako? Ali ajde, dajte malo da pogledamo kada raspoložite kućnim budžetom i onda morate da znate
koliko danas potrošite, koliko ćete sutra da potrošite. Morate racionalno da raspoređujete. Racionalno da raspoređujete i normalno da težite ka tome, a ne kao što imamo u slučaju u Pančevu, da niko nikada nije pokrenuo pitanje, a građani to najbolje znaju, zašto? Zato što građanin kada ne plati struju ili ne plati komunalije, on dobije utuženje. Političke stranke, pojedine političke stranke, nisu izmirivale obaveze koje su imali prema javnom komunalnom preduzeću. To je ono što je interesantno. Mi smo nedavno baš upravo na televiziji načeli tu temu, a vidim da ste vi juče na Skupštini kroz odborničko pitanje. Ogromni su dugovi političkih stranaka prema javnim i javno-komunalnim preduzećima. Mi smo čisto plasirali, odnosno pustili informaciju samo sa ciframa. Kao što ste malo pre rekli, svi znamo šta se dešava ako građanin ne plati struju, da će mu doći za mesec, dva ili tri, sve zavisi koliko nije platio, da mu iseku struju, a recimo imamo milionske iznose političkih partija koje znamo da sigurno imaju preko raznih donatora milionske cifre na računima i jednostavno neke stvari ne plaćaju. A i znamo da imaju po povlašćenim cenama. Vidite ovako, mi smo postavili, naša odbornica je postavila, Marija Čebašić postavila odborničko pitanje predsjedniku Skupštine, gradonačelniku, komunalnim direktorima javno-komunalnih preduzeća, upravo kada je naplata zakupa lokala strane političkih stranaka, koliko su platili, koliko duguju. Ja moram slobodno da vam kažem da je dugovanje, i to mogu slobodno zaista kažem, negdje blizu 15 miliona dinara. Blizu 15 miliona dinara. Pa sad, kažite mi... To je jedno 7 ulica u selu, ja mislim, toliko je bilo... I kažite mi sad, i to je pitanje za građane, pa da li... Ali pazite, vi imate predstavnike opozicionih stranaka koji kažu nas je narod birao, pa nije vas narod birao da ne plaćate. Šta to znači? Sad ne treba da plaćate obaveze koje imate prema gradu. Šta sad, vi ste predstavnici političkih stranaka, pa ne treba da plaćate. Imam političkih stranaka koje nisu platili grajanje 10 godina. 10 godina nisu platili grajanje. Imam političkih stranaka koji nisu 10 godina platili lokale. To su iznosi preko 1,5 miliona dinara. A znamo inače gde su lokali političke partije, uglavnom u ekstra zonama. A imate te kritizere koji optužuju Srpsku naprednu stranku. A jeste vi u nešto prostoru? Imali smo slučaj, vidite ovako, imali smo slučaj, juče je baš neko rekao od predstavnika opozicionih stranaka, rekao je autotransport Pančevo, rebalans se radi zato što se potrošilo u kampanji. Ili trg je rađen zato što se zbog finansiranja kampanje Srpske napredne stranke. Kao prvo, trg je rađen u junu mesecu, krajem juna. To je projekat od prošle godine. Znači, to je projekat od prošle godine. Taj trg je koštao 14 miliona dinara. Kogod želi može slobodno da vidi da je ko je bio izvođač radova, da je bio najjeftiniji, trg je morao da se uradi. Ali niko ne spominje trg koji je rađen kod Privredne banke za 80 miliona, u to vreme 1 milion evra. Da je fontana koštala, da je fontana koja ne radi. Fontana koja ne radi, koštala je koliko je ovaj trg koštao. Znači, fontana koja ne radi, koštao je trg. Ali ne pričamo o kandelaberima i banderama od 20.000 evra. Da ne pričamo o tome. I o prohronskim klupama. Ja bih baš volao te pametne da dođu, ti koji su upravo danas opozicione stranke, a nekada su bili pozicione stranke, imali su, kažem, na štetu i na žalost i grada i građana, imali su prilike da se dokažu, dobro znamo kako. Prohronske klupe su radili. 1 milion evra je koštao trg. Fontana, 14 miliona, koliko košta, to je 120.000 evra bilo u to vreme. Možda i čak i jače. I fontana je skuplje bila nego trg. I onda nađete na kritizere koji vas stalno kritikuju. A onda imate te kritizere koji vas kritikuju, koji su, kažem, imali prilike u prošlosti, do 2012. godine činili su strukturu skupštinske većine i vlasti, da vam pričaju o finansiranju kampanje. A ja ću vam reći da postoje i da imam informacije da pojedini predstavnici političkih stranaka, opozicije političkih stranaka, direktno krše zakon o finansiranju političkih stranaka. Kada je bila predizborna kampanja, sada 2016. godine, i oglašavanje u gradskom časopisu Pančevac, nekih 4 nedelje, 4 broja, 2 broja su se valjda oglasili, 5. juni je bio rok da se državnoj revizorskoj instituciji podnese izveštaj o sprovedenim izborima, odnosno o finansiranju kampanje. 5. juni je bio rok, krajnji rok, kada su sve stranke političke morale da podnesu izveštaj, znači i sve što su normalno imali sa centralnog računa, su financijska sredstva trebala da idu normalno i da se izmire dugovanje i da se opravda državnoj revizorskoj instituciji. Oni su platili preko opšte uplatnice negde krajem juna mesec. Pa izvinite, molim vas, kako ste opravdali onda troškove koje ste imali u kampanji? Ko vas finansira?
A imamo isto tako te intelektualne veličine koje na blagajni grejanja plaćaju ratu za grejanje u kešu. Razumete? A od lokalne samouprave dobijaju sredstva za rad političkih stranaka, znači preko trezora, preko centralnog računa, imaju za svakog meseca uplate. Namenske. Namenske, da. Namenske za rad političkih stranaka, tako se zove. A oni u kešu plaćaju. I onda oni pričaju o transparentnosti, poštenju, demokratiji i poštovanju zakona. To je zaista poražavajuće. Kada je Srpska napredna stranka u pitanju, zaista moram da napomenem da jednostavno Srpska napredna stranka od svog osnivanja nikada nije nikome ostala dužna, niti ni dugovala. Redovno se, mi čak ni ne koristimo tu privilegiju, ne koristimo tu privilegiju koja koriste druge političke stranke da od lokalne samouprave, od grada Pančeva, parlamentarne stranke da traže lokale, direkcije i da imaju ono privilegije. Mi jednostavno smo u privatnom zakupu i od početka smo bili u privatnom zakupu i čak nekih 2,5 godine smo bili u zakupu direkcije, ali lokala koji je pod restitucijom, tako da nismo imali privilegije jer jednostavno bio vraćeni lokal pod restitucijom, neki mali procenat je imala direkcija, udeo, ali plaćali smo i direkciji, plaćali smo i normalno i naslednicima. Tako da jednostavno, znate, imate te kritizere, kažem, samo direkcija ima preko 15 miliona. A gde je grajanje? Gde je... Pazite, uredba Upravnog odbora higijene iz 2006. godine da se oslobađaju plaćanja iznošenja smeća političke stranke. A dajte, molim. Dajte, molim. Pa to je poražavajuće. To je zaista poražavajuće. Kažem, građanin ako ne plati, on se tuži. Pa čekajte, stanite. Znači, građanina ćemo da utužujemo, a političke stranke ćemo da mazimo. Pa ne, nema zaštićenih. Nema zaštićenih. Ako neko prekrši zakon, ako neko ne radi u skladu sa zakonom, pa normalno će biti sankcionisan. Pa neka je on i predstavnik političke stranke. Pa neka je on predstavnik pozicione stranke, a neka je predstavnik i opozicione stranke. E, verite, baš me briga. I baš me briga šta će ko da komentariše od njih, ali ono što je vrlo bitno, platit će svi. Platit će prvo Srpska napredna stranka, pa će plaćati svi. Svi reda će plaćati. Ko ne bude plaćao, normalno dobit će utuženje. I tu je tačka, nema dalje. Mora da se plaća. Ako tražimo od građana, e pa gospodi, vi ćete isto. Kako komentarišete ono što je poprilično uzelo zamaha u proteklom periodu, a jeste i što je veoma bitno da kažemo i za gradski budžet, samim tim i za same građane, pošto će biti više novca iz različitih investicija, to je borba protiv uzurpatora poljoprivrednog zemljišta. Vi ste takođe više puta istupali sa tom temom, praktično najavljujući kao jedan problem koji se takođe dugo godina, da kažemo deceniju, ako ne i više, sakupljao ovdje i kod nas u Pančevu, i u Južnom Banatu, i u Vojvodini, da kažemo celoj, pretpostavljam da je takav slučaj. Sad ne znam kakve su dimenzije u ostalim opštinama, bavimo se Pančevom i Južnim Banatom. Vidimo da postoje ozbiljni problemi, ali vidimo i sa druge strane da se pristupa veoma ozbiljno ka rešavanju tog problema. Pa vidite, kada je uzurpacija državnog poljoprivrednog zemljišta koje se daje u zakup našim poljoprivrednicima, mislim da od ove godine, znači kada smo počeli da provodimo zakon o poljoprivrednom zemljištu, odnosno o zakupu poljoprivrednog zemljišta, upravo kada je borba protiv uzurpatora i svih onih privilegovanih koji su unazad deceniju i po na razne načine dolazili do poljoprivrednog zemljišta, ne plaćali državi, abnormalno se obogatili i samim tim što su se obogatili da su oni imali meru i da su stali. I oni su nastavili dalje da se šire i na taj način su malog poljoprivrednika stavili po strani i jednostavno imali smo razne situacije da jednostavno ulazili su, zauzimali su državno poljoprivredno zemljište pa su išli na vansudsko poravnanje, a licitacija je primjer prošla da je trebalo da bude primjer radi 100.000 dinara po hektaru, na kraju je plaćeno 10.000 dinara, razumete, sa vansudskim poravnanjem. Tako da je ta stara praksa te škole kriminalne prošlost. Danas zakon se poštuje. Uzurpatori, kada su na teritoriji Južnog Banata u pitanju, mislim sa ovim primjenom ovog zakona i odlučnost predstavnika lokalnih samouprava na teritoriji Južnog Banata, upravo da se borba protiv uzurpatora sprovedi na terenu, a to je ako je uzurpator NN lice, usef mu se skida, ako je normalno poznat organima Ministarstva unutrašnjih poslova, tužilaštva, normalno i nadležnih u inspekcijskim službama Ministarstva poljoprivrede, on plaća prosječnu cenu 3 puta više nego, odnosno to je prosječna cena koja se
sprovede na teritoriji cele Republike Srbije, odnosno ili ovog regiona, odnosno okruga, i tri puta po hektaru spalit će normalno skuplje. Tako da, kako se sprovela akcija sada, kada je suncokret bio u pitanju, kada je i kukuruz i soja, mnogi su uhvaćeni na delu, podnešene su krivične prijave, čak je bilo i zapleno od strana nadležnih organa i mehanizacije, mislim da će sledeće godine da povedu računa. I jasno im je da se danas zakon u Srbiji poštuje i da u zakona države niko nije jači. Da nije jači ni premijer, ni ministri, ni političke stranke, a pogotovo oni tajkuni, poljoprivredni tajkuni, koji su se enormno obogatili unazad 10, 15, 20 godina. To su ozbiljne cifre. To narod, ja mislim, da ne pretpostavlja. A vidite, ako neko, imali smo jednog uzurpatora iz opštine Kovin koji je 1000 hektara uzurpirao. Znači, 1000 hektara je uzurpirao, ušao je u pasivan status, on je čak i tužio lokalnu samoupravu. Tužio lokalnu samoupravu koja je tražila da plati ono što pripada državi. On je tužio i ministarstvo. Onda vidite koja je to bahatost i koja je to bezobrazluk. Ko nema granice, nema kraja. Razumete? To su jako velike cifre. Država gubi negde oko 100 miliona evra na godišnji nivou upravo zbog uzurpatora. Pazite, to je 100 miliona. To su sigurno daleko, daleko veća finansijska sredstva. Znači, daleko, daleko veća finansijska sredstva. Normalno koja se usmeravaju, jednim delom ide ka lokalnim samoupravama, jednim delom ide normalno ka državi, a normalno lokalne samouprave znaju šta će sa tim novcem da rade. Znaju dobro šta će raditi sa tim novcem i normalno taj novac dobija put kada su u pitanju izgradnje i atarskih puteva, napređenje poljoprivrede i normalno funkcionisanje normalnog života na teritoriji gradova i opština. Evo i svedoci smo, kad smo već se dotakli malo neke teme koje se vezuju za Vojvodinu, evo svedoci smo da u poslednje vreme polako Pančevo počinju da posećuju i pokrajinski funkcioneri, što u prethodnom periodu nije, da kažemo, bio slučaj. Ali dolazili su samo kada je predizborna kampanja u pitanju bila. Jeste, izvinjavam se. Da se slikaju i da odu. Jeste. Ono što je, ja mislim, veoma bitno, najbitnija tema za naše građane jeste opšta bolnica. Imamo odnedavno i novog direktora Slobodana Ovuku, sudeći i po njegovim najavama i po najavama nadležnih, da bi taj problem trebalo da krene da se rešava. To je problem isto takođe, jedan dugogodišnji problem, sigurno neće biti lako rešiti ga i velike finansijska sredstva su u pitanju. Takođe, za celu, koliko sam iz intervjua sa njim upravo uspeo da saznam, jeste da je rekonstrukcija opšte bolnice i svega vezana upravo i čak i za završetak zgrade Zavoda za javno zdravlje. Skadra na Bojani. Skadra na Bojani. I imamo još jedan skadra na Bojani kod Buvljaka, a to je hala Bagremar. Pa je ovako, kada je razmer zdravstvene zaštite u pitanju na teritoriji grada Pančeva, odnosno gradske bolnice, dr. Slobodan Ovuka je normalno dobio poverenje i vlade Vojvodine da bude direktor gradske bolnice Pančevo. I ja verujem zaista ono što je uradio i u Domu zdravlja. Ono što je uradio u Domu zdravlja za vreme svog mandata direktora od 4 godine, da ako tim načinom rada bude sprovodio normalno efikasnost i unapređenje rada i normalno i same ustanove gradske bolnice, da će sigurno to biti za primjer. Ne može niko da me ubedi da pokrajina nije mogla za 15-16 godina i nisu imali sluha da pojedine odeljenja, nažalost, pojedine odeljenja u gradskoj bolnici Pančevo liče na konjušnicu. To smo čuli, to je izjava bila i da nekog od funkcionera Demokratske stranke koji je imao priliku da se dokaže kao direktor ili menadžer gradske bolnice. Znate šta? Za 16 godina su mogli nešto da urade, ali za 16 godina Zavod za javno zdravlje je ostao tu gde jeste, znači nije završen. Odeljenja, pojedine odeljenja su katastrofa, a ono što je zadatak doktora Ovuke, normalno zato i dolaze pokrajinski funkcioneri, mi par u Srpskoj naprednoj stranci nemamo taj problem i onaj ko je normalno preuzeo odgovornost Srpske napredne stranke je dužan da obilazi lokalne samouprave, da obilazi svoju teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, pa čak i predstavnici iz republičkih ministarstava su dužni da obilazi i da znaju stanje na terenu i da se upoznaju sa problemima i sa rešavanjem tih problema. I normalno da se pomogne lokalnim samoupravama, pa kao kada je i grad Pančevo u pitanju, upravo za rešavanje problema gradske bolnice, unapređenje rada, normalno objekta,
rekonstrukcija pojedinih odeljenja i normalno onaj skadar na Bojani, Zavod za javno zdravlje, da se napokon završi, a završiće se za vreme mandata sigurno Srpske napredne stranke. Što se tiče ove hale Bagremar, hala Bagremar jednostavno mora da nađe nekog svog investitora, da to započe, to da se završi. To je jako velika financijska investicija u pitanju, nije to tako baš lako naći, ali verujem da ćemo normalno sada, kada je ovaj link bolji, znači pokrajinskih organa, prema lokalnim samoupravama na teritoriji cijele autonomne pokrajine Vojvodine, bolji, sigurno nego što je to bilo u prošlosti, a znamo dobro da su samo privilegovane opštine imale taj link, a ovo je sada šira mreža normalno na celoj teritoriji Vojvodine. Evo i pred kraj smo se dotakli malo nekih republičkih tema, ono što jeste aktualno sigurno jeste ova situacija novo nastala sa Kosovom, odnosno sa imovinom Srbije koja se nalazi na našoj pokrajini, da kažemo, u našoj pokrajini Kosovu. Vidjeli smo stav premijera. Kako očekujete rasplet? Očekujete li da će Srbija, s obzirom na sve diplomatske aktivnosti koje je imalo u proteklih nekoliko godina i koje su se stvarno pokazale kao veoma uspešne za razliku od nekih prethodnih perioda, uspeti da rezultiraju, da uspemo da sačuvamo tu našu imovinu, između ostalog tu je Trepča, ali ima tu i još preduzeće, ispravit ćete ako grešim, u pitanju su milijarde evra, ja mislim, imovine koja se tamo nalazi. Pa vidite, kada je ucenjivačka politika i kada neko pokuša da sprovodi ucenjivačku politiku, građani dobro znaju stav Aleksandra Vučića. Nema ucena, nema razgovora. Znači, nema razgovora s ucenjivačkom politikom, se ne razgovara sa premijerom vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića. Ono što se tiče Kosova i Metohije, pa evo, ja ću pomenuti briselski sporazum. Znate kako, nije dobar ni dejtonski sporazum, ali zbog dejtonskog sporazuma vi očuvate mir, imate očuvanje mira na teritoriji Bosne i Hercegovine. Nije dobar ni briselski sporazum, nije fenomenal, ali uvek imate nešto, imate, kako bi rekli, onu žargonu, naravno, keca u rukavu, da uvek se vežete i držite briselski sporazum koji garantuje zajednicu srpskih opština na teritoriji Kosova i Metohije, koji garantuje imovinu, vlasništvo Republike Srbije, da će ostati vlasništvo Republike Srbije. E sad, ako neko pokuša da poništi briselski sporazum, što već u nekoliko navrata je prištinska strana pokušala, vi uvek imate nešto što je potpisano i što se obavezalo prema predstavnicima Evropske unije. A to je briselski sporazum koji garantuje da imovina je vlasništvo, na teritoriji Kosova i Metohije je vlasništvo i rudnici i energane, da je to vlasništvo vlade, odnosno države Republike Srbije, vlasništvo građana Republike Srbije. Razumete? E sad, oni će pokušati na sve moguće načine da to ponište, da ono što su napisali, to nije prvi put. Međutim, čuli smo i stav premijera Aleksandra Vučića, stav vlade Republike Srbije, da ucenjivačka politika ne može da doprinese normalno stabilnosti na Kosovo i Metohiji i normalno vidimo da se polako sad počeli i prištinska strana i oni koji su i predstavnici Evropske unije koji su sigurno podrivali da dođe do ovakvih nerealnih zahteva, pa čak i s onim ucenjivačkim stavovima dobit ćete sankcije, pa šta ako dobijemo sankcije? Ali Trepču ne damo i ono naše ne damo. I to nam garantuje briselski sporazum. Iako kažem, nije fenomenalan. Ali bar imamo neku garanciju. To vam je isto ono što sam rekao malo čas vezano i za Dejton. I šta je kad ste već spomenuli Dejton i Bosnu, kako vidite tu raspad situacije? Vidite, malo su se strasti smirile. Nije tajna da je Bosna i Hercegovina jedno žarište koje može za čas da bukne, ali jednostavno smatram da je vrlo važan faktor stabilnosti u regionu Aleksandar Vučić. Normalno to smo čuli izjave i predstavnika i Evropske unije, da je Aleksandar Vučić vrlo bitan faktor stabilnosti na teritoriji ovog našeg regiona i da jednostavno on zaista velike napore ulaže upravo da se strasti smire između i Srba u Bosni i Hercegovini normalno i muslimanske strane, a vidimo Hrvati da oni uvek tu vole da iskoriste priliku, znate. Vole da iskoriste priliku, ali samo dobrom politikom, odnosno razgovorima, samo razgovorima, čestim razgovorima,
uvek može da se napravi jedan balans i očuvanje mira. To je interes i muslimana i Hrvata, normalno i Srba koji se zalažu za mir. Hvala vam što ste nas pratili. Ovo je bio predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke, narodni poslanik Željko Sušec. Ostanite dalje uz televiziju Pančevo.